Dobar dan, počinje Boje Grada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Petak je, divan dan, pred nama je vikend, bar za one koji sutra ne rade, a u Pirotu hladno. Vreme, duva i vetar, dobiše slabog intenziteta, ali zato pada kiša i idealno je vreme za spavanje ili odmor ili možda gledanje televizijskog programa, a mi ćemo do 11 sati između ostalog govoriti o radnom sastanku između poljoprivrednih stručnih službi, lokalnih samouprava, ali i poljoprivrednika. I takav jedan radni sastanak danas će biti održan u Pirotu, a Pirota će posetiti tim povodom i zamjenik ministra poljoprivrede. Govorit ćemo još i o konkursima koje organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, a juče je, znate, završen jubilarni 20. Salon knjige i grafike i ovogodišnji sajam posetilo je više od 8000 posetilaca. Bilo je organizovano više od 20 različitih programa, kako za odrasle, tako i za decu. Juče je bilo organizovano druženje pisce sa decom i čućete razgovor sa urednikom knjigoskopa Aleksandrom Gubešom. I vidjet ćete i šta je ovogodišnjem sajmu imao da kaže i direktor Doma kulture Miško Ćirić. I naravno, nisam vam rekla sve, budite uz nas i saznaćete o čemu ćemo još govoriti. Radni sastanak na temu jačanje saradnje između poljoprivrednih savjetodavnih stručnih službi, lokalnih samouprava i poljoprivrednika danas će biti održan u Pirotu. Radnom sastanku će prisustvovati pomoćnik ministra poljoprivrede Aleksandar Bogićević, predstavnici opština, direktori javnih preduzeća i direktora poljoprivredne savjetodavne stručne službe Niš i poljoprivredne savjetodavne stručne službe Leskovac. A Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Pirot danas u 12 sati u Skupštinskoj sali grada Pirota održat će prezentaciju javnih poziva konkursa za realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja za ovu godinu. Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja planirano je uključivanje više od 136.000 nezaposlenih lica u mere aktivne politike zapošljavanja. A poljoprivrednici će moći na pomoć iz državne kase da računaju od 1. marta bez prilaganja fiskalnih računa. I o tome govorimo u nastavku. Novim agrarnim merama poljoprivrednici će u Srbiji od 1. marta ove godine moći da računaju na subvencije na dizel gorivo, za šta su izdvojene dodatne 2 milijarde dinara, izjavio je juče ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. On je objasnio da će 60 litara dizel goriva po hektaru biti subvencionisano sa po 20 dinara po litru, a maksimalan iznos poljoprivrednog zemljišta je 20 hektara. Ovo će se odnositi i na ratare, i na povrtare, i na voćare, i na sve vrste poljoprivredne proizvodnje, rekao je Nedimović, a preneo Tanjug. Ministar je naveo da poljoprivrednicima za subvencije za gorivo neće biti potrebni nikakvi fiskalni računi, već će im država automatski na bazi prijeve hektara Trezoru od 1. marta do 30. aprila isplaćivati i tu podršku za gorivo. Ko podnese zahtev u roku od 5 dana na njegovom računu će biti novac. Biće to prosta metodologija, dodao je ministar. Kako je rekao, vlada je pripremila kompleta akata, neophodna da se posle nekoliko godina ponovo krene sa subvencionisanjem dizel goriva u poljoprivredi. U ovom trenutku imamo 53,7 milijardi dinara na raspolaganju za razdelu Ministarstva poljoprivrede, rekao je Nedimović i dodao da je budžet sekretarijata za poljoprivredu oko 1,2 milijarde dinara, što dovoljno govori o tome koliko je veliki iznos od 2 milijarde samo za subvencije za gorivo. Tek 200. Otac uzima odsustvo da bi bio uz bebu, ali da bi očevi mogli da iskoriste ovo zakonsko pravo,
do prvog rođendana deteta oba roditelja moraju da budu u stalnom radnom odnosu. Naš zakon o radu očevima dozvoljava mogućnost da koriste odsustvo radi nege deteta, tek kada dete navrši 3 meseca. Porodiljsko odsustvo koje traje od rođenja do prvog tromesečja može da koristi samo majka. Da bi očevi mogli da iskoriste ovo zakonsko pravo i ostanu sa detetom do njegovog prvog rođendana, oba roditelja moraju da budu u stalnom radnom odnosu. Pravo očeva na porodiljsko bolovanje Piroćanci podržavaju. Šta mislite o porodiljskom bolovanju za očeve? Za očeve? Vrlo praktično. Kad su nezapošljeni, pogotovo ako očevi nisu zapošljivi, zapošljeni, onda je milina da on čuva dete, a žena da radi ako već radi. Tako da prihvatam to, podržavam. Pravo da vam kažem, odobravam, zašto da ne? Oni su roditelji, imaju i prava, imaju i obaveze prema tome. U potpunosti se slažem tim, a i bilo je takvih slučajeva, čula sam. Ne znam šta da vam kažem, porodinsko bolovanje za očeve. Pa znaš šta, ako je supruga u radnom odnosu, a otac nije, neka dobije porodinsko bolovanje on. Da ima neke šanse da on čuva porodicu. Pa zavisi, ima razne situacije. Možda bi trebalo i da bude to. Tako da, danas je sve moguće i treba tako da bude. Trebalo bi da im da, jer nije loše, ne može samo žena da ide, neka ide muškarac. Mislim da treba. Moje mišlje. Zbog čega? Pa, tim ženama tad najviše treba pomoći. Samo zbog toga. Trebalo i njim da dozvole. Mora da čuva neku decu. Isto kao i majka. Uprkos činjenici da ne postoje biološki ni psihološki dokazi da mama bolje od tate hrani, povija, oblači i uči dete, analiza Republičkog zavoda za statistiku svedoči da se očevi u našoj sredini u proseku detetom bave 11 minuta dnevno. A juče je završen jubilarni 20. salon knjige i grafike i tog poslednjeg dana održana je promocija novih Odisejevih izdanja o književnosti za decu. Moderator ove promocije bio je urednik knjigoskopa Aleksandar Ubaš. I evo šta je on rekao za našu televiziju. Poslednjeg dana sajma knjiga urednik knjigoskopa Aleksandar Gubaš je na zanimljiv način predstavio najnovije Odisejino izdanje Kućica na drvetu Bjanke Picorno o avanturama devojčice Aglaje i njene odrasle, a pomalo detinjaste drugarice Bjanke koja žive u kućici na drvetu sa mačkom koja govori, bebama koje mjauču, psom koji svira flautu, krilatom kerušom i namćurastim komšijom. Predstavio im je i knjige Rakun koji je hteo da opere ceo svet, Ištvana Lakatoša, Doktor Proktor i Velika krađa zlata. Ja sam došao ovde da predstavim najnovije knjige, prošlogodišnje naslove koje je objavila izdavačka kuća Odiseja iz Beograda. Knjige su sve objavljene uz podršku programa Kreativna Evropa, koji služi za podsticanje kulturne razmene između evropskih zemalja, pogotovo za prevođenje sa manje reći prevođenih jezika. Tako da ovde sad deci iz Pirota predstavljam tri knjige, od kojih je jedna iz Mađarske, jedna iz Norveške, jedna iz Italije. Odiseja inače ima tu neku programsku politiku da se bavi približavanjem evropskih autora deci u Srbiji i da prevodi nagrađivane evropske knjige na srpski i prezentuje naše deci. Deci su se izuzetno dopale sve knjige i imali su mnogo pitanja za urednika. Danas sam naučila, danas sam u stvari shvatila da postoje mnogo više zanimljivih knjiga i koje mogu da se za naš uzrast nego što mi mislimo. I da ne može da se sudi o knjizi po koricama i po njenom, da kažem, izgledu.
I danas, od ovih koji su predstavljene, koja bi se tebi možda najviše dopala da je pročitaš kada odeš kući? Pa najviše mi se sada od ovih knjiga koje su predstavljene dopala ova Na drvetu. Zbog čega baš ona? Pa ja volim knjige sa pustolovinama. Saznao sam da ima puno lepih knjiga koje ja nisam pročitao i da ima ih puno i da jedva čekam da ih pročitam. Meni se najviše dopala što sam došla na sajmu i što imam toliko puno knjiga od sajma. Najviše knjiga koja mi se dopala je isto što je i Mija rekla, ova sad Na drvetu, pošto ima puno neobičnih događaja i puno, puno pustolovina ima. Pošto je puno pustolovina i neobičnih događaja, ja volim takve knjige. Pored Odisejnih izdanja, promociju za decu, novogodišnjem sajmu knjiga imao je i Miloš Petković, koji je predstavio knjige Usnuli zmajevi, kao i Patuljci i vile. Videli ste ipak prilog, razgovor sa decom i gospodinom Gubašem, a sada ćemo da čujemo i šta je o sajmu, ovogodišnjem sajmu, imao da kaže direktor Doma kulture Miško Ćirić, a onda ćemo da vidimo i čujemo intervju sa Aleksandrom Kupšem. Ovogodišnji salon knjige i grafike, koji je održan od 14. do 21. oktobra u Pirotu, posetilo je više od 8.000 ljudi. Prema podacima organizatora, na 20. jubilarnom sajmu učestvovalo je 30 izlagača. U Medija centru Doma kulture u Hali K održano je više od 20 programa u organizaciji izdavača i sajma. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da i ove godine, pored Piroćanaca, velika poseta sajmu knjiga bila i iz opština Pirotskog okruga. Ove godine smo imali nešto manje, čini mi se, posetilaca nego prethodnih godina, pre svega zbog toga što nismo imali dece, odnosno one školske dane kada su prvaci dolazili ovde. Ove godine nismo imali, nažalost, zbog produžetka raspusta i zbog gripa. Tako da verujem da je nešto manji broj posetilaca bio, ne znamo tačno naravno još uvek koliko je posetilaca posetilo sajam, ali mi se čini da oni posetioci koji su dolazili da su zaista kupovali knjige, jer nemamo neke veće, da kažem, primedbe izdavača i izlagača. Čini mi se da su svi ili bar dobra većina njih zadovoljni količinom knjiga koje su prodali, tako da verujemo da će svakako doći i naredne godine. Imali smo svakodnevne promocije knjige, imali smo čak promociju knjiga i za decu, mada je došlo vrlo, vrlo malo dece. Imali smo dodelu nagrada, ovih dnevnih nagrada, nekih 30-40 hiljada smo podelili dnevne nagrade, podelili smo sada na kraju negde 280 hiljade nagrade u knjigama. Sajam su svakodnevno pratili mediji, a direktor im je izrazio zahvalnost na dobrom izveštavanju. Pi kanal na vašem telefonu. Preuzmite besplatnu aplikaciju sa Google prodavnice ili našeg sajta i budite svakog trenutka upoznati sa dešavanjima u okrugu. Brz i jednostavan pristup informacijama. Sadržajno, pregledno, zanimljivo. Možete pratiti program Pi kanala uživo. Aplikacija je optimizowana za sve Android uređaje. Posetite nas na www.pikanal.rs i skinite aplikaciju. Televizija Pi kanal najavljuje serijal indijskih filmova.
Od petka 16. novembra prikazujemo izbor filmova najveće svetske kinematografije. Svakog petka u premijernom i repriznom terminu gledajte filmove bolivudske produkcije spoj melodrama, mjuzikla i socijalno angažovanog filma. Indijski filmovi samo na Pi kanalu. Uživajte! Evo, sada poslednjem danu salona knjige i grafike, lepe promocije za decu upravo ste vi organizovali. I, pa i nisu samo promocije, već i neke interaktivne radionice s obzirom na to da i deca učestvuju, ali u pitanju su Odiseva nova izdanja. I vidimo, evo, prva grupa je završila i izuzetno su zadovoljni. Pa da, sad igrom slučaja desio se da je ovo poslednji dan sajma. Ja sam došao ovde da predstavim najnovije knjige, prošlogodišnje nastoje koje je objavila izdavačka kuća Odiseja iz Beograda. Knjige su sve objavljene uz podršku programa Kreativna Evropa, koji služi za podsticanje kulturne razmene između evropskih zemalja, pogotovo za prevođenje sa manje, ređe prevođenih jezika. Tako da ovde sad deci iz Pirota predstavljam tri knjige, od kojih je jedna iz Mađarske, jedna iz Norveške i jedna iz Italije. Odiseja inače ima tu neku programsku politiku da se bavi približavanjem evropskih autora deci u Srbiji i da prevodi nagrađivane evropske knjige na srpski i prezentuje naše deci. I moje gostovanje ovde na Salonu knjiga je u okviru toga. Da se iskoristi ova prilika, da se i deca u Pirotu, da se upoznaju sa tim šta vole i šta čitaju njihovi vršnjaci u drugim evropskim zemljama. Šta su vas deca najčešće pitala? Šta njih interesuje? Pa ovako, ja kad im predstavim moje knjige, ja ovako ispričam nešto otprilike o čemu se radi u tim knjigama, kažem neke zanimljivosti o knjigama i o autorima i zapravo češće ja njih pitam nego oni mene, zato što čitanje je povezano sa našim životnim iskustvom i onda sad svaka knjiga pokreće neke teme o kojoj svi mi, tako i deca, razmišljamo i kad ne čitamo te knjige i onda sad ja kroz razgovor pokušam da ih nekako navedem da razmišljaju o tim stvarima, da vidim šta oni znaju o tome. Oni obožavaju tako da pričaju, da se vidi da su oni zainteresovani. I to je ono što, na čemu se zasnivaju ove prezentacije, ta interakcija, razgovor sa njima. Naravno, poenta je da im ja prenesem informacije neke o tim knjigama koje oni nemaju, ali ne samo to, nego usput mi pričamo i o čitanju, o knjigama, oni tu saznaju nešto od mene, kako izgleda ta procedura od momenta kad pisac napiše knjigu, pa do momenta kad on stigne u knjižare. Tako, razne stvari vezane za čitanje, čitalačku kulturu, knjige kao formu izražavanja. O svemu tome pričamo, ja pitam njih, oni neka pitaju mene i mislim da posle tih nekih 45 minuta, koliko to već traje, da onako izađu ozareni zato što su nešto saznali, nešto čuli, nešto naučili, a i pokazali da nešto znaju. Ali može da nas raduje to što deca, ipak deca vole da čitaju knjige? Pa da, pogotovo deca tog uzrasta, nekim nižim razredima osnovne škole, deca vole da čitaju mnogo više nego što mi mislimo. I delom je to, ja poslijem zato što je to neka prirodna odlika mladih bića u tim godinama, a delom je zato što tada roditelji još uvijek imaju dovoljno vremena i strpljenja da se njima bave i da tu ulažu u to da deca njihovo malo čitaju. Kad oni stignu do puberteta, to je negde neki peti, šesti razred, onda je nekako i ta komunikacija sa roditeljima poprema neke drugačije oblike, a i oni dobiju neka nova interesovanja u životu, tu negde opadne interesovanje za čitanje i
nekima se to vrati u srednjoj školi, tu ponovo otkriju neke. Srećno, sad postoji bogata ta produkcija i za tinejdžerski uzrast, što u našoj vreme nije bilo. Mi smo naravno iz dečje literature uskočili lektiru onu za odrasle. Sad postoji taj neki međuprelaz gdje su glavni junaci tinejdžeri, neke deca od 15, 16, 17 godina. Ima jako puno sad tih knjiga sa na produkciji i priča kvalitetnih i to se deca mnoga vole i otkriju, tako da se tu srećom mnogima se zahvaljujući toj novije produkciji se vrati interesovanje za čitanje, ali to je taj neki ono završni razred osnovne škole, to je ono krizno doba u razvoju svakog čitaoca. A da li ako deca od najranijeg detinjstva počnu da čitaju ili im roditelji čitaju još ono, slikovnice, bajke, da će kasnije sigurno i oni sami da sebi kupuju knjige i da čitaju? Pa da, naravno, to je ono osnovni preduslov je da dete bude okruženo čitalačkom kulturom. Dakle, džabe im pričaš da su knjige dobre ako ti sam ne čitaš, ako ne vide roditelje svoje sa knjigom i ako ti roditelji ne provode svoje vreme sa decom uz knjigu. Počeš od najranijih uzrasta kad dete još ne razume šta tu piše i ne razume koncepciju štampanog izdanja, ali se navikava na tu situaciju da je tu nešto ono što se lista, što ima zanimljiv sadržaj, tu nešto ima nacrtano, nešto, neke priče mogu da se čuju iz toga što ti listaš, tako da se navikavaju na književno delo kao na neki mediju. To je neki razumni put koji i neka faza koja je neophodna da bi izraslo u čitaoca, odraslo čitaoca. Ja htela sam da kažem ili da pitam da u stvari su dobro da čitaju, kao što smo mi čitali stripove, zašto da ne i oni, i to sa lista. Da, da, da. I tu ne treba, mnogi ljudi onako kad vide da deca čitaju nešto što onako na prvi pogled zvuči neozbiljno, nešto što je komično, nešto je preterano, nešto što ne može odreći na prvi pogled, da li strip ili je roman, pa čak i stripove. Mnogi odrasli imaju predrasude prema tome, ali mislim da je to pogrešno mišljenje, zato što bilo šta što probudi i podstakne taj entuzijazam čitalački kod dece, vrši koristan posao, zato što, okej, dete možda nije naviklo da čita neke ozbiljne, zahtjevne sadržaje, ali kroz te neke lakše će steći naviku da sedi i da čita, prevazići će to možda taj neki otpor koji sad postoji na nekoj vršnjačkoj sredini gdje oni koji čitaju nisu možda baš najpopularniji u društvu. Ali zahvaljujući tim nekim zabavnim knjigama otkriće da tu u toj štampanoj reči nešto ima što može da pruži neko zadovoljstvo. Neke od tih knjiga koje su zabavne i smešne nisu samo smešne, nego imaju i pokreću neke teme za razmišljanje, tako da mislim da i kroz tu vrstu produkcije može da se stekne neka otvorenost prema nečemu što je ozbiljnije i što će kasnije ipak imati neke druge vaspitne funkcije i pomoći razvoju u zdravu odraslu ličnost. Da, i mislim da nema ništa i lepše kada okrenemo stranicu papira. Vidim ovo decu, u stvari decu, to su srednjoškolci koji čitaju na internetu. Da, pa jeste dobro, čitaju na internetu, neki čitaju ono preko onih Kindlova i te, ali to je zanimljiv fenomen je što, okej, to nam olakšava, ta tehnologija nam olakšava, ne moramo da nosimo tone knjiga kad idemo na letovanje, ali se pokazalo da, ja sad ne znam podatke za odrasle, ali znam za mlade u Americi i u Engleskoj, da pojava elektronskih izdanja nije nimalo ugrozila život štampanih izdanja. I dalje ljudi vole i mladi vole da imaju u rukama nešto što se lista, nešto što može da se omiriše, nešto što je pipljivo. I evo, koliko traje sajam, imamo ankete, s obzirom na to da imamo i hroniku sajma, pa smo i prinuđeni da radimo i uglavnom i deca žele da daju izjave, da li čitaju ili ne. I eto, većina je rekla da voli da čita lektiru, to ranije nije bilo tako, evo sada je iznenađujuće, i da čak mogu i oni da biraju, ono, da predlažu šta bi mogli da se dogovore sa nastavnicima, pa da oni biraju šta će da komentarišu i koju lektira da bude najpopularnije.
Da, to je lepo tamo gde postoji ta otvorenost, gde oni unesu neke svoje predloge i gde nije sve fiksirano, gde postoji neki stepen slobode za njihove želje, interesovanja i ovaj. Zato što problem sa literaturom je, odnosno sa lektirom je, što je često taj spisak obavezne lektire je zasnovan nekim ostvarenjima koja su ovako prilično starije produkcije i tematski, stilski, onako malo teže komuniciraju sa sadašnjim generacijama, ali zato srećom ima i tih nekih drugih izdanja koje se bave temama životnim koje zaista čine svakodnevicu dece koje odrastu u 21. veku i deca to negde prepoznaju i saznaju nekim kanalima za te knjige, dođu do njih, otkriju ih i onda imaju potrebu da razmenjuju. Ja vodim čitalački klub za tinejdžere u Beogradu koji okuplja grupu tako srednjoškolaca koji i učenika završnih razreda osnovne koji upravo to, koji jako vole da čitaju, koji imaju potrebu da o tom što su pročitali sa nekim drugim vršnjacima pričaju i razmenjuju utiske, a isto tako i da neke koji možda slabije čitaju, da ih preobrate u čitaoce i da idu po školama, po bibliotekama, da pričaju o svojim omiljenim knjigama i da promovišu čitanje kao nešto što je u njima stvarno bitan deo života. U moje vreme su lektire bile izuzetno zanimljive, onda se posle nekako promenilo to, pa se sad ponovo vratilo što je dobro. Pa da, dobro je da neko ko kreira program vidi potrebu da tu stvari ipak budu malo fleksibilnije nego što su bile pre nekog vremena. A Institut za globalnu politiku i geostrateške istraživanja iz Beograda sinoć je održao tribinu na temu Srbija u 21. veku, da li gubimo budućnost ako zaboravimo prošlost iz sećanja u budućnost. Tribina je održana u hotelu Analox. Meni je posebno zadovoljstvo i čast da Institut za globalnu politiku i geostrateške istraživanja ove godine prvu tribinu održava u Pirotu, jednu u nizu koju ćemo ove godine pokrenuti širom Srbije, upravo sa ciljem zagovaranja važnih tema. Srbija u 21. veku je izuzetno važna tema. Ove večeri ćemo zagledani u prošlost promišljati o budućnosti, jer smatramo da Srbija jeste izgubila 20. vek. Ako pogledamo broj žrtava i biološki minimum na koji smo dovedeni na početku 21. veka, već je kraj druge decenije 21. veka, nažalost, naše političke i društvene elite još uvek nisu bile spremne da ozbiljno se pozabave budućnošću Srbije i srpskog naroda. Mislimo da je ovo jedan od načina da zagovaranjem i buđenjem svesti kod srpskog naroda preokrenemo svesti da Srbi sami sa sobom počnu da razmišljaju i da razgovaraju o svojoj budućnosti, jer 21. vek je vek izazova za mnoge narode i plašimo se dakle, da iskustva koje imamo iz 20. veka mogu da nas skupo koštaju 21. veku. Institut postoji od 2014. godine, ima vrlo aktivne tribine, javna zagovaranja, istraživanja, radi se sa eminentnim institutima, pomenući recimo samo Ministarstvo inostranih poslova Rusije, gde Deki Novaković piše različite istraživanje i članke. U svakom slučaju, institut je vrlo važan na globalnoj sceni i meni je posebno drago i zadovoljstvo što sam deo ovog sjajnog tima ljudi koji možda po prvi put se u ovom delu Srbije pojavio jedan ovakav institut, upravo sa namjerom da probudimo jug Srbije. Već 21. vek je krenuo, već je prva dekada gotovo, u stvari već druga dekada gotovo ističe, a mi i dalje se tražimo. Šta je to što mi u stvari hoćemo? Već poznati filozofi danas u Europskoj uniji pričaju o to pravoj i lažnoj Evropi. Mi želimo u stvari da predstavimo ljudima šta je to pravo, šta je to lažna Evropa o kojoj mi težimo, kako god da to neko danas nazove ovde. Srbija je 20. vek izgubila. Faktički znati sami, izgubili smo milione ljudi u raznim ratovima. Danas više nego ikada gubimo ljude koji odlaze iz Srbije. Mi imamo već podatke o tome da u posljednjih 10 godina je Srbiju napustilo preko 650.000 ljudi. Ako pogledate da danas otprilike sa negde prirodni priraštaj negde oko 380.000, mi u stvari pravimo razliku na 10 godina negde oko 300.000 ljudi. Što znači ćemo mi 21. vek završiti sa gotovo 3 miliona ljudi manje nego što nas danas ima. I postavlja se jedna velika dilema da li u stvari Srbija će 21. vek uopšte preživeti, da li će opstati kao država.
Naravno, onda se okrećemo ka nekim rešenjima koje su nam obično poznate. Ono što rešenje koje mi nudimo jeste u stvari da se okrenemo dijaspori. Zaboravljamo da Srba u rasejanju danas ima gotovo oko 7,5 miliona. Da je, za razliku od nataliteta koji je ovde veliki problem, to u dijaspori nije problem. Mi smo se odricali ranije Srba koji ne govore, na primer, čist srpski jezik. Ili smo ih čak i smevali oko toga. Ne pišu našim pismom. Onda smo rekli, ok, ako već ne pišu pismo ćirilicom, možda pišu latinicom. Da li to znači da treba da se odreknemo Nikole Tesle koji je pisao na latinici? Ili onda kažemo, pa znate, neki naši ljudi tamo ne plaćaju porez, pa nemaju pravo da glasaju. Onda se odrečemo Novaka Đokovića koji ne plaća porez, ali tako u Srbiji, nego plaća tamo negdje. Ono što mi nudimo kao rešenje, u stvari jeste rešenje da svaki Srbin, bez obzira gde on živi, bez obzira odakle potiče, bez obzira koje vere bio, ima pravo na državljanstvo. I na taj način ćemo mi spasti naciju. I gradit ćemo naciju. Jer nacija danas može da se gradi samo ako priznate da smo različiti. I onda tako različiti mi u stvari imamo jedno jedinstvo. Bez obzira odakle potičemo, bez obzira ko su nam roditelji. Imamo primjer kod nas u institutu, evo Milica Dipon je tu. Pričali smo o tome da je ona rođena u Francuskoj. Njeni roditelji žive u Beogradu. Njena deca su rođena u Nemačkoj, Luksemburgu, Francuskoj. Sada svi žive u Luksemburgu. Naravno, da bi oni dobili državljanstvo, to je već bukvalno, već sada jedna velika avantura. Upravo naš ceo kontest koji mi radimo, naše tribine, jeste i sećanje u budućnost. Mi stalno zaboravljamo da smo negde nešto naučili u prošlosti. Mi stalno počinjemo od početka. Kako god dođe koja vlast, bez obzira ko to bio, mi sve počinje od njih. Nažalost, mi više nemamo privilegiju za tako nešto. Moramo da se okrenemo sebi, moramo da se okrenemo onome što u stvari jeste prava Srbija. Ono što u stvari jeste konzervativizam koji smo zaboravili da postoji u Srbiji, duboko ukorenjen. Već 18 godina imamo liberalizam. Pre toga smo imali socijalizam ili socijaldemokratiju, kako god. I otprilike je vidjeti sami. Mi se dalje delimo. Mržnje na svakom koraku. Podele su na svakom koraku. Mislimo da više srpski narod više nema mogućnost za podele. Moramo da budemo sami. Moramo da budemo jedinstveni. I to je ono što mi radimo. Mi to radimo kao institut. Mi već skoro 20 godina idemo ka Evropi. Sve vlade koje su vodile Srbiju u ovom periodu, 19 godina, znači, evo, da budem precizna, imale su kao osnovu svoje politike upravo evrointegracije. I nama se stalno govori, jeli, da smo stari evropski narod, što mi naravno znamo, da pripadamo Evropi, što takođe znamo, da treba da budemo deo Evropske unije, šta će od toga biti, to još uvek ne znamo, ali ono što nam se takođe govori, a što više jednostavno nije tačno, jeste da ta Evropa u koju mi želimo da uđemo, odnosno da je Evropska unija bastion liberalne demokratije. 2000. godine to jeste bilo tačno. Znači, kada smo mi krenuli u ovu evropsku priču, liberalna demokratija jeste suvereno vladala Evropom i Evropskom unijom, ali danas je to potpuno drugačije. Ono što se u Evropskoj uniji dešava i ono što mi čujemo negdje iz medija, ali nam to i oni političari koji zagovaraju evrointegracije i intelektualci koji to čine, retko govore, jeste da liberalna demokratija, koji su nekada decenijama baštinili evropski narod i njihove političke elite, više ne da nije ideologija koju podržava većina, već je to ideologija koja ubrzano gubi pozicije širom Evrope. Dok je ono što jača u Evropi jedna potpuno drugačija politika, suverenistička, nacionalna, konzervativna politika. Evropska unija se dubinski menja. Ona prolazi poslednjih 10 godina kroz jednu veliku krizu, koja je bila prvo ekonomska, ta ekonomska kriza, donekle još uvek traje, mada su se evropske zemlje uglavnom oporavile, ali Evropska unija, što je jako bitno, a o čemu čini mi se nedovoljno govorimo, prolazi kroz jednu duboku političku, identitetsku, kulturnu krizu. I to je upravo posljedica razočarenja naroda, evropskih naroda, liberalnom demokratijom i njihova želja da se vrate onome što su uvek bili, svojim nacionalnim državama, svojim nacionalnim identitetima, jednoj politici koja može da im osigura budućnost, a to je upravo jedna tradicionalistička, nacionalna, patriotska, konzervativna politika koja jedina može da osigura opstanak starih evropskih nacionalnih država. Jer, nažalost, ono što je liberalna demokratija napravila Evropi, Evropskoj uniji konkretno, ona je zapravo dovela u pitanje opstanak čitave Evrope onako kako mi znamo, stare Evrope. Mi zaista ne vidimo zašto bi mi u Srbiji sada bili veći liberali od svih, kada se vidi je liberalizam i u Evropi i u Sjedinjenim državama. Generalno, ako pogledamo zapadni vek, pokazao se kao jedna potpuno promašena, ne samo promašena i upotrebljiva, nego izuzetno opasna ideologija. I to je nešto što čini mi se da je jako, jako bitno, da se o tome malo priča, da se zapravo nama podmeće, negde nameće neka teza koja je neodrživa.
da je liberalizam nešto što i dalje budućnost. Liberalizam nije budućnost, on je sada, on polako postaje prošlost u Evropi, Sjedinjenim Državama, širom zapadnog sveta. Govorimo o zapadnom svetu jer ga ne zapadni svet nikada nije ni prihvatio. I zaista ne vidim zašto bismo mi išli putem za koji se pokazuje, uveliko se pokazuje da je pogrešan. Mislim da mi upravo kao stari evropski narod i kao stara evropska država treba da idemo jednim potpuno drugačijim putem, da osiguramo mesto svoje zemlje i svog naroda u svetu koji se ubrzano menja, u Evropi koja se ubrzano menja, odnosno da radimo ono što radi druge evropske države, jer one ne eksperimentišu, ne isprobavaju ništa novo, nego jednostavno odbacuju ono što se pokazalo kao pogubno i žele samo da se vrate svoj suštini i onome što je od njih i napravilo nekada uspešne, još uvek uspešne, moćne nacionalne države i narode. Mi imamo negde oko 7,5 miliona stanovnika koji žive u Srbiji, Srba u Srbiji. Imamo isto toliko, ako ne i više, ljudi koji žive u rasejanju. Ja mislim zaista da je jedini način da Srbija opstane, i to znači studija koja je rađena i o čemu ćemo večeras pričati i govori, je da se jednostavno povežemo i da ne zaboravimo taj naš narod koji je vani i koji, ja ću o tome pričati, koji uporno pokušava da održi tu neku vezu sa maticom, iako matica potpuno otpisuje taj narod koji je vani. Onog momenta kada ste vani ili kada ste rođeni vani, ja sam druga generacija naših ljudi koja je rođena vani, moja deca treća. Ono što je jako bitno, to je da shvatimo da već moja generacija iz Srbije odlazi i dalje i to je jedan veliki problem, izuzetno veliki problem koji mi danas imamo. Moja deca više neće imati nikoga za 20 godina u Srbiji i neće imati razloga da se vraćaju i neće imati razloga da pomažu i ništa ih više neće vezivati za Srbiju. I to je znači jedan veliko, veoma bitan moment, jedna velika stvar koje moramo biti svesni. I to je jedan deo teme o kojoj ćemo razgovarati večeras, znači kako povezati ti ljudi. Mi imamo određene ideje na koje je to moguće učiniti, ali poenta cele priče je da znači okupi se čitav srpski živalj, bez obzira na to koja adresa vam stoji u pasošu, kako se prezivate, koje ste veroispovesti, jer brakovi se mešaju, ljudi žive vani. Nas često pitaju zašto pišete latinicom. Činjenica je da naše deca nemaju pristup obrazovanju, nemaju pristup, nemaju mogućnosti tome da nauče recimo ćirilično pismo, osim ako se po našim asocijacijama koje se isključivo autofinansiraju, sami ljudi koji su vani ne organizuju, koji to rade i to rade uporno i to rade godinama. I to je nešto na što zaista treba da se stavi akcenat, jer ako imate sa jedne strane ljude koji zaista žele da održe kontakt sa maticom, onda bi trebalo da se znači u matici nešto promeni i da se gleda na to kao jedan veliki kapacitet, izuzetno veliki kapacitet koji može da se odrazi i na ekonomiju, koji može da se odrazi i na kulturu, koji može da se odrazi i na našu uopšte edukaciju. Ovde izuzetno veliko znanje je stečeno u inostranstvu od strane naših ljudi koji poznaju i apsolutno u svaku nit našu kulturu, naše nedostatke, naše kvalitete. Tako da postoji, ja mislim, jedan vid saradnje koji je neminovan ukoliko želimo da prođemo kroz sve ove probleme koje imamo danas i da Srbija kao nacija ostane u životu i do kraja 21. veka i nadalje. Što se tiče sportskih informacija, u narednoj trening utakmici fudbalski klub Radnički sutra gostuje ekipi Timočanin u Knjaževcu. A u 19. kolu druge muške lige košarkaši Pirota gostuju ekipi KK Radnički u Kragujevcu. Susret je zakazan za danas od 18 sati. A kada govorimo o servisnim informacijama, znate, sa nama je Sara, koleginica Sara. Zdravo, Saro, kako si? Zdravo, Irena. Dobro sam. Koje imamo servisne informacije ovoga jutra? Imamo jednu informaciju iz kulture. Izložba povodom završetka konkursa pod nazivom Nebriga o kulturnom nasleđu 2019. otvara se večeras u 18 sati u galeriji našeg muzeja Ponišavlja. Uh-huh. Tom prilikom biće dodeljene nagrade najuspješnijim autorima fotografija. Ovaj konkurs se, Irena, organizuje već 16 godina za red. E, baš lepo.
I to je jedna informacija iz kulture. A što se ostalih servisnih informacija tiče, šta imamo? Da li ima isključenja nekad za danas? Da, bit će isključenja. Iz Elektroprivrede, zbog radova na niskonaponskoj mreži, danas će povremeno bez napona biti kupci u gradu i selima. Do 12 sati ide ulica Nikole Tesle i Knjaza Miloša, do 15 sati deo Slavonske ulice, također do 15 sati deo sela Staničenje, do 12 sati deo sela Poljska Ržana, do 13 sati deo sela Veliki Suvodol i u vremenu od 13 do 15 sati ide ulica Branka Radičevića, Ćirila i Metodija, Vuka Karadžića i deo sela Mali Suvodol. U vremenu od 12 do 15 sati deo Bačke ulice. Baš puno isključenja za danas. Isključenja. Da li su imali lekari hitne medicinske službe posla? U toku protekla 24 sata obavili su 45 pregleda, od toga je bilo 17 kućnih poseta i uglavnom su se javljali pacijenti sa povišenim temperaturama, krvnim pritiskom, astmatičari i bolesnici sa stomačnim tegobama. Što se tiče vremena, dobili smo obaveštenje da je trenutno izmerena temperatura 0 stepeni, relativna vlažnost vazduha 89%, vazdušni pritisak 966 milibara i vidljivost je 6 km. Minimalna temperatura izmerena tokom noći bila je minus 3 stepena, a maksimalna dnevna juče 11 stepeni Irena. Dobro, nisu baš sjajne vesti kada govorimo o vremenu. 0 stepeni, hladno je. Jeste hladno, ne znam samo da li još uvijek kiša pada, ali sada ćemo saznati kako nas vreme očekuje do kraja dana, ali i za vikend. Opširnija vremenska prognoza. Vidjeli ste vremensku prognozu i danas i za vikend hladno vreme, ali od ponedjeljka ponovo ćemo imati prolećne temperature. U svakom slučaju, lepo provedite današnji dan i vikend, a sa vama u ponedjeljak Milan. Doviđenje i prijatno!